Miloše, upravo kao što si najavio, dakle, od našeg sagovornika, advokata Jugoslava Tintora, dobit ćemo informacije iz prve ruke kada su u pitanju dešavanja novonastala vezano za Miku Aleksića, ali i naravno, pošto je Jugoslav Tintor pravni zastupnik Milene Radulović i Vilinčić i još oštećenih koje su želele da ostanu anonimne, sa njim ćemo popričati malo detaljnije na ovu temu. Dobar dan, dobrodošli u Puls Srbije. Dobar dan. Gospodine Tintor, sud je dakle odlučio da Miroslav Aleksić pusti da se brani sa slobode. Šta to tačno u pravnom smislu znači za vaše klijente? Pa pazite, svaki pritvor u okviru krivičnog postupka ima svoj početak, trajanje i ukidanje. Tako da u suštini cilj postupka nije pritvor, već je pritvor mera čiji je cilj da obezbedi nesmetan tok postupka. U tom smislu Aleksić je proveo u pritvoru 8 meseci, nakon toga u kućnom pritvoru 6 meseci i sama odluka Višeg suda da je sada negde vreme da i taj kućni pritvor bude ukinut, mene ni najmanje ne iznenađuje jer nisam ni očekivao da će taj kućni pritvor trajati čitav postupak. Šta više, iz perspektive ishoda postupka i eventualne zatvorske kazne koja bi se izrekla kada i ukoliko bude oglašen krivim, samo trajanje kućnog pritvora na određeni način ide u korist okrivljenom, što je možda vašim gledalcima ovako paradoksalno. Zašto? Jedan dan kućnog pritvora je u potpuno istoj ravni kao jedan dan zatvora. I okrivljeni koji je u kućnom pritvoru ima interes da postupak traje što duže i da što više razvlači postupak kako bi što više dana kućnog pritvora, što se kaže žargonski, otkucao, kako bi mu se odbilo od neke buduće kazne i na taj način ostvario benefit. U tom smislu, mislim da je ova odluka Višeg suda, koja je prilično u skladu sa praksom Višeg suda, da i u drugim predmetima kad prođe jedno 6 meseci, 7 meseci, ukinu taj kućni pritvor upravo jer ne žele da on motiviše okrivljenog i odbranu da postupak prolongiraju. U tom smislu ja fokus ovog postupka stavljam na njegov tok, dokazni postupak i ishod. Pritvor je trajao određeno vreme koliko je bilo potrebno da se obezbede dokazi, da se znači ostvare ti određeni ciljevi u postupku i da se onemogući Aleksić u konkretnom slučaju da ponovi krivično delo, ali zakon i kaže u kratkom vremenskom periodu. To ne može trajati plus minus neodređeno dugo. Tako da ovom odlukom nisam iznenađen, mislim da je važno šta će se dešavati u postupku, na pretresima i ono što je fokus mene kao zastupnika žrtave, to je da se postupak pravilno vodi, pravilno i zakonito okonča. A ono što je ishod postupka je kazna. Ishod postupka nije pritvor i cilj postupka nije pritvor. Ali da se vratimo na ovo trenutno stanje, šta se dešava ukoliko se kojim slučajem u kafiću nađu vaše, da kažem, štićenice ili Iva ili Milena ili ove devojke koje su anonimno podnele tužbu protiv njega, šta u tom slučaju, da li postoji neki vaš savet kako one da se ponašaju, a s druge strane, da li to njima može da nanese jednu vrstu duševne boli? Pazite, ne samo njima, to je bilo zamislivo i u situaciji kućnog pritvora, jer okrivljen Aleksić imao pravo dnevne šetnje u trajanju od 2 sata, on živi na Vračaru, najnormalnije se kreto, dve moje klijentkinje žive u njegovoj neposrednoj komšiluku, tako da to je nešto što ne može da se izbegne, a sama činjenica da mu je omogućeno da se brani sa slobode je nešto da sutra ne može da ima nikakve pritužbe na račun postupanja nadležnih državnih organa, jer ono što ja uvek naglašavam, postupak protiv njega vodi policija i tužilaštvo, ne vodi Jugoslav Tintor. I on je optužen pred organima Republike Srbije da je počinio teška krivična dela i on se od tih optužbi brani. Omogućeno mu je da može da se brani na način kako najbolje misli da je za njega, on to i čini. Evo, bukvalno već 2 glavna pretresa iznosi odbranu u kontinuitetu i očekujemo da će to trajati bar još 1 glavni pretres. Dakle, mislim da je to u redu, ne treba ga ograničavati u njegovim pravima, ali ono što je važno takođe da taj postupak nesmetano teče. Ja negde za sada ne vidim neku očiglednu zloupotrebu, ali takođe na sudu je da onemogući zloupotrebu procesnih prava ako uoči da toga dolazi.
I samo za kraj kratko, da li ste vi optimistični po pitanju ishoda ovog suđenja? Svakako da jesam, jer znam koji su dokazi prikupljeni u toku istrage i znam kakvog su kvaliteta i kvantiteta. To je ono što javnost nije mogla da zna jer istraga bila tajna, ali mi koji smo učesnici u postupku znamo šta je na stolu i šta je predmet postupka i šta je ono što se u postupku raspravlja. Tako da u tom smislu sama činjenica da je Viši sud i Apelacioni sud potvrdio pravosnažnu optužnicu jasno pokazuje da ovo nije slučaj koji se upoređuje, kako to neki zlonamerno čine, sa nekim drugim slučajevima gde je sam postupak, dakle, odbačen već u samom nastanku. Ovde su vam najviše sudske instance ove zemlje utvrdile da ima dokaza da se Aleksić sudi, a ja sam uveren, imajući u vidu da znam šta je u predmetu, da je to sasvim dovoljno dokaza da bude oglašen kriv.